Dom, brate, svi smo tu ko jedan. Ekipa tu Blade, 24/7 Fox i Vajt su tu da reše svaki problem. Poštuju ih svi i kako kažu to je, helperi su tu da pomažu svima. Niko od igrača bitniji nije nikad, Kristi isto tu je. Sva ta ekipa kada je šala, niko neće da se cima. Uvek se traži radi disciplina, onaj ko to ne poštuje nama nije bitan. Otišao je Dimi, morao je da ode, život ga je zvao da reši svoje borbe. Tu je isto RM, glavna je za pljačke, zato je tu Pidi ormarići puni značke. Posle 0-0 znamo samo da se smejemo, radno vreme kraj, sve ne počinjemo s plejom. Svi su rekli nećete uspeti nikad, gde su sad i svi, samo to ću da vas pitam. Kada uz nas niko nikad nije bio, došao je dan da vam bude krivo. Svi su rekli nećete uspeti nikad, gde su sad i svi, samo to ću da vas pitam. Kada uz nas nikad niko nije bio, došao je dan da vam bude krivo. Nama je bitna samo relaksacija, likovi što pljuju postali su slaba karika. Držimo se, dižemo, gledamo jedni druge. Kada su tu svi, svako prestaje da pljuje. Čak i oni što su nekad bili protiv nas, samo sada ćute, ne laju na sam glas. Schema isto čuva čitavu administraciju, uživa u tome, pravi pravu satisfakciju. Svako od nas, jedan drugom čuva leđa, nikad nema predaje i da svako sebe gleda. Neki pričaju, svaki početak je bitan, jeste da se slažem, ali uvek braću pitam, svako ovde mora da ima poštovanje. Igračima svim ovim putem pozdrave šaljem i administracija, nikada problema nema kada je sa nama ova opuštena tema. Svi su rekli nećete uspeti nikad, gde su sad i svi, samo to ću da vas pitam. Kada uz nas nikad niko nije bio, došao je dan da vam bude krivo. Svi su rekli nećete uspeti nikad, gde su sad i svi, samo to ću da vas pitam. Kada uz nas nikad niko nije bio, došao je dan da vam bude krivo.